Institut za onkologiju Vojvodine u Sremskoj Kamenici dobio je novu magnetnu rezonancu. Reč je o modernom uređaju, a okviru opremanja izgrađen je posebni objekat. Predsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za zdravstvo prisustvovali su puštenju rada ovog aparata i obišli su radove na objektu Kamenica 3. Upravo sam obišao novo izgrađeni objekat i novi aparat za magnetnu rezonancu ovde na Institutu za onkologiju, veoma važna stvar. Treći aparat koji će raditi u okviru instituta. Važna investicija vredna 126 miliona dinara, završili smo je, dobili upotrebnu dozvolu, ona će biti zapravo deo ovog budućeg objekta koji se ovde radi iza mene, Kamenice 3, koja napreduje prema planu i koja će poslužiti za veći komfor i zaposlenih i onih kojima je potrebna zdravstvena nega na sva tri instituta. Pokrajinska vlada navode da je ulaganje u zdravstveni sistem prioritet. Pokrajinska vlada će nastaviti u narednoj godini priprema budžeta za 2021. godinu i u toku sa nešto više čak novca nego što smo imali u ovoj godini da investira u zdravstveni sistem. Ja sam u programu rada, iznoseći ga pred poslanicima Pokrajinske skupštine, govorio o tome i vidjet ćete i u predlogu budžeta da smo se držali tog principa i da će izdvajanje biti nešto veće nego 2020. ove godine u kojoj smo još. To znači da ćemo nastaviti sa opremanjem instituta, bolnica, klinika, domova zdravlja u zdravstvenom sistemu Vojvodine. Pokrajinski premijer je rekao i da će u decembru biti završena rekonstrukcija interne klinike Kliničkog centra Vojvodine, jedne od najfrekventnijih u zdravstvenom sistemu. Narednih dana bi trebalo i da bude zaključen ugovor o izgradnji blokova B i C u Sremskoj Kamenici.